E, ovaj, ja ću. Mislim, krenuo sam da igram, ne mogu odmah da sednem, ovaj, Aleksandra je već sa našim gostom. Ja ću samo da kažem da, evo, Vane Jelić, ja kažem Viktorija, on mi kaže, a vino crveno, o svim situacijama pričamo sad ovde, a pogotovo o toj da si negde proputio i razgazio i neke druge umetnosti i zbog toga si danas ovde kod nas u studiju. Vane Jelić, drugar, vino crveno, jer smo se videli poslednji put 2000. godine, da, neki su se tada i rodili, ali u svakom slučaju, muzičar, slikar i pisac, ovi iz našeg benda, oni te svojataju. Oni kažu, čekaj, pa on je naš. Mi smo tu naši, posebno moram ovom prilikom se zahvalim Milketu, koji je učestvovao u novom albumu iz 2007. To je jedan pop rock album gde sam ja bio pevač, ovako jedan... Milk je gitarista, tako je, koji je pomagao meni ovaj, u aranžmanima. I evo, nismo se videli jako dugo godine, ja sam se te godine preselio zapravo za Štokom i živao sam tamo 3 godine i videli smo se, jel tako, sa Žekom i Joksimović kad ste bili, ovaj, družili smo se, ali stvarno dosta godine prošle i nismo se videli. Evo sad I hvala Milketu ovaj, za jednu nevjerojatnu pomoć ovako drugarsku. E, to je potpuno okej, sada ista ekipa, samo na drugom. Pa vidim, već sam se s Gagim Bumjarem video i ispričao smo se ovaj posle dugo niza godina. Svidala se režije. Da, svidala se režije, pa imamo neke izlive emocija koje su... Jeste, pa to je mnogo lepo. Odakle god da te znaju, da li je Viktorija, Neverne bebe, osvajači, dakle znamo se. Pa najviše osvajači, samo 13 godina. E, ali evo jedno pitanje. Švedska, ako si bio tamo da mi jasno, odatle i ova kuća koja je prirodna kozmetika, znamo, jer kad si stupio na scenu, sloviš za nekog ko dobro izgleda i još uvek, evo, ne znam koliko godina prošlo. Mogu bi da se pokoliš time da možeš da staneš na crtovim koji imaju 25 godina. Je li to da je prirodne kozmetike ili kako se ne vidi? Ne, nema ništa tu posebno. Ovo ja mogu da, ako treba se pohvalim, ja imam 56 uskoro. Pa pohvali se. To nije malo da se... A izlaš kod imaš 25, to te pita. Hvala ti puno. Pa način života je jako važan. Znači, kako živiš, koliko se trošiš, koliko se čuvaš, kako misliš. Mislim da ljudi koji pozitivno misle da su malo mlađi. Eto, dobro. E, ali sada imamo drugu umetnost, i to u rukama. A imamo i treću. Samo nije baš tako jednostavno pričati iz razloga što ja nisam samo muzičar po čemu me svi znaju, i rock'n'rollu i gitari. Ali nekako to moje slikarstvo je kriva genetika, što i nisam nešto mislio da će da se dešava u mom životu. Mislim da ću biti pisac posle 40. definitivno i ozbiljan jedan pisac. Međutim, to slikarstvo mi pokvarilo sve u životu i ja poslednjih 6-7 godina onako baš ozbiljno radim na tom planu i trenutno imam i evo pozivnica, izvoli. Samo da kažem, ja sam te inače video u prolazu... To je centar grada. U centru grada, tačno je Knez Mihajlova, od Septera, ulica Uskočka 5. Tu je galerija Nikola Radošević, gde je moja izložba slika Maskarada. Za sve one koji možda to neće znati po imenu, ulica koja vodi od Knez Mihajlove do Pevca. Tako je, od Septera. Znači, ja se promaši i to je do 27. februara izložba traje. I hoću da kažem ovo da je to moja... 4. izložba slika u Beogradu i 20. u Srbiji. Tako da ja sam poslednjih godina onako baš dosta posvećen tome i jako ozbiljni profesor radim. I ovo je u ovom trenutku jedna profesionalna prodajna izložba, tačnije da kažem. Već sam prodao 7 slika pa sam dodao novih 10. Tako da izbor je onako poprilično veliki i to je stil apstrakcija ili apstrakcija sa nekim figurativnim momentima. Reč je o tehnici koji se zove akril ili kombinacija akrila i ujednog pastela. Tačnije da kažem, slike su stvarno mnogo lepše uživo nego kad se vide ovako. Evo, ovo ide moj spot za instrumentalnu numeru s mog instrumentalnog albuma East West. Da. A sad pričamo slikarstvo, ajde pa ćemo... Mi ćemo da uradimo sledeće nedelje da bi to bilo jasnije gledalcima, da imat ćemo jedno uključenje iz galerije kod tebe, zato što je bolje kada se vidi. Ono što hoću da te pitam, rekao si nekoliko izložbi u Beogradu, više izložbi po Srbiji, rekao si da si živeo u Švedskoj, da li imaš neke informacije kako stranci reaguju na tvoju umetnost? I da li si tamo pravio neke izložbe? Ne, nisam tamo radio neke izložbe. Naprotiv, moj najbolji drugar u Švedskoj je jedan izuzetan slikar naš, koji je Bosanac, inače Amir Borić, koji je završio Kraljevsku akademiju tamo. Inače, i mi smo bili onako jako bliski na frekvenciji slikarstva, ali ja tada stvarno nisam znao da će postati slikar. Iako sam nešto tako počeo da slikam u stvari 94. i moja majka je, kažem, slikarka bila. Jasno, pošto si rekao genetski, da. Da, genetika, a otac mi inače
bio direktor u Iskri, ali je i svirao. Tako da su se genetike u meni slomile u celoj familiji sa svih strana. Znači, ovako. Tako da, da ne komplikujemo. U svakom slučaju, mi ćemo da napravimo uključenje da ljudi mogu da pogledaju to, oni koji nisu iz Beograda, ima puno ljudi koji gledaju. Inače, Maskarada je naziv moje izložbe slika po jednoj slici, a ja nekako uvek vežem, to jest ne znam drugačije da uradim, nego da povežem muziku, slikavstvo i književnost. I ja sam napisao jednu knjigu, zove se Ognjeno gledalo, i trenutno sam napisao jedan roman. Posebno se nama muzičarima je ukazala odlična situacija, korona, gde nismo svirali dve godine. Ja sam to nekako uspeo da iskoristim, da napišem jedan roman. I u stvari veza mog romana i ove izložbe je u ta maskarada, zato što glavni junak mog romana je Joker. I ta maskarada i slika imaju neku vezu. Tako da, sledeća izložba će biti posvećena mom glavnom junaku iz romana Jokeru i tu će se pojaviti neki Joker. Čekaj, Joker, koga znamo, iz filmske industrije Joker. Ne. Reč je o Joyce-u jednom, znači identitet neću da otvoram, a on se otkrio na samom kraju romana. Ali on je Joker kroz ceo roman. Dobro. Dakle, slikarstvo je jako teško prepričavati. Jako je važno da imamo to uključenje, onda možemo i da vidimo bar jedan deo i da pozovemo ljude. Ono što je potpuno jasno, evo imali smo i u ponedeljak Slavimira, tako da svestranost je ono što odlikuje jednu vrstu umetnika, ti si jedan od njih i potpuno je super što si rekao, 56 godina, bavim se sada i ovim i ovim i nemam straha da probam. Tu sam i mislim da je dobro. Maskarada vas čeka u centru Beograda. S druge strane, muzika kao prva ljubav i po tome te znamo, ali super je da te ovako upoznamo. Imam pitanja tipa kao šta više voliš? Pa ne mogu da kažem šta više volim. Podjednako sve volim, ali muzika je prva ljubav. Da. Starija je od ostalih. Mi imamo neke goste koji kažu čak i kada pričaju o nekim najgorim vremenima, kažu, možda su ona bila baš tako loša, ali ja sam tad bio u najboljim godinama, zato su ona meni tako dobra. Tako da pretpostavljam da to ima i veze i sa godinama, šta je. Kad biraš, si volao više da smo te najavili kao gitaristu grupe Viktorija ili kao kasniji period tvog muzicina ili kao solo muzičara, mi imamo utisak da je taj period sa Viktorijom bio vanserijski u fokusu medija i publika. Pa jeste, bilo je lakše zato što smo imali dva ili treći kanal u to vreme i bilo je lakše da se izreklamira. Sada je jako teško izreklamirati neki proizvod. Samo ti napravi jednu dobru pesmu i dođe ovdje kod nas. Ali ne mogu da ti kažem šta mi je sad draže, jer ja se osjećam dobro i u jednoj i u drugoj sferi. Tako da ja nekako to povezujem i zovem neki moj triple art. Da, hoćeš doći sljedeći put da nam sviraš malo ovde. Pa to možemo da napravimo. To možemo da napravimo. Inače pravim neki novi instrumentalni album, sad koliko ćemo uspjeti da napravimo. Da ti kažem, ovo je gostovanje samo povodom izložbe. Rekli smo, najavili izložbu, imamo uključenje sa izložbe. Sljedeći put kada dođeš, a kada pričamo o muzici, mi imamo pravilo da naš muzički gost mora nešto i da izvede. Ne možeš da prođeš nekažnjeno kroz ovu emisiju. Volimo te puno, super izlaš i ako to jeste posljedice da si dobro osjećaš, onda živiš kako treba. Hvala puno i ajde da se i odjavimo. Da. Dakle,